Metal Detecting Srbija Zemun. Evo, pre ovog klipa što će da krene, prodaje se nov Golden Mask 1 aparat, potpuno nov u kutiji, nikad korišćen. Odličan aparat, aparat koji ja koristim i koji u principu najviše volim. Ovo je nov model sa novom sondom. Evo, kao što vidite, Fighter S i sa litium-ion baterijama. Moj aparat je stariji, on ima ja mislim nikel metal hidrat baterije. Ima stariju sondu. Evo, ovdje ima i majica Golden Mask. Ajde, prođite, imate prvenstvo, prolazi. Ajde. Metak. Голуб. Ой, скорошний пристен.
saćma. Ovo je pravo istraživanje. Nije sve tako lako kao što izgleda. Ajde, prođite, imate prvenstvo, prolazite.
to. Zrno metka. Ovdje. Još je tu. Eko ovo. Ovdje. Puca, ali otvar. Puca. Odustajem. Ovo se zove malo ekstreman metal detecting. Ako možete da primetite, evo ivica, padina. Tu se vrtimo, noge pucaju, ali sve u svemu je odličan, opa, odličan trening, a možda i nešto i nađu. Imamo drvo, skroz se odvalilo. Treba tu pogledati. Možda nam otvori baš drvo neki signal. I evo sad imamo signal odmah. Pored drveta. Sad ćemo da ga kopamo. Tu je. Teško mi je jako da ga iskopam. Ja sam pod ogromnim nagibom. Znači moram. Evo ga iskopao sam, moram da ga kopam, a moram da pazim, evo ga metak, a moram da pazim i da ne odem dole, zrno metka, zrno. Vidite koliko je to strmo. Ali
zašto nam je potreban, da imamo uvek dobar kvaliteta našov, dugačak, nije sve u onim vojnim malim mašovčićima, ima nešto i u ovim, u stvari u ovim ima malo više od vojnih, jer bukvalno sa njim, kao što vidite, evo sad se držim s njim bukvalno dole, da ne odletim. Ovo mi je ovde interesantno, tu ću malo da probam. Pa ćemo da vidim. Nešto imamo. Samo ne znam kako ćemo ovde da kopamo. Biće problem. Ali, evo, da se, vidite, zašto služi ovaj ašov, ako vidite, vidite sad, kako sam nogu postavio, dosta sam tu stabilniji, neko đubre u pitanju, evo ga. Jeste, stari dobri čep Coca-Cola. 1987. godine, Coca-Cola. Odlično. Moram da pazim. I da se vratim, vidjet ćemo šta ćemo. Pametnije da se vratim vamo. Jer je kliza. Nešto imamo. Evo neku metu. Danas smo u fazonu golubova, ja mislim, a da, da, ovo je starija neka, ali čuvam i to se skuplje. No, teško, teško. Dobro za kondiciju. Popeo se malo na vrh da odmorim. Raspade se dole po pamet. Dobro. Opasno te. Volim ovakve terene. Nešto smo izbacili. Sad ćemo vidimo šta. Tu je. Evo ga. Turski kuršum, olovni i skalupa, znači nije skinut ovaj vrh, ovo se iseče i dobijete kuglicu. Ova je i skalupa izvađena, nije iskorišćena, ispade, naći ćemo je. Evo je. Da imamo odmah gdje je bio turski kuršum, imamo neke signale,
neke signale. Čujemo šta je. Ovo je džubre neko, verovatno kao mi konzera. A da, Carnex. Bravo, braću partizani. Sad ću malo da uđem, vidite ovu padinu. Ovo ovde. Da vidimo će li nešto tu biti, čudno mi je malo. A nije mi tako, što se kaže, možda jeste ekstrem. Puca. Ajde, okopam. Da vidimo šta je. Puca. Verovatno sad kako budemo prilazili, puca će sve više. Sad smo metu čak izgubili. Nema veze. Ovdje nam se javljaju neki signali povezani. Često se desi da je od ozgo nešto klizalo. Sada apsolutno ništa bitno, neki koren. Opa. Zaboravio sam onaj nož, evo ga nešto, vidim ga. Evo ga. Evo ga, drugari. Nož. Možda nije nož. Mada rekao bi da je deo nekog noža. Jeste, evo, ovo od korica. Da, samo što se raspao. Raspo se, jeste neki nožić. Idemo dalje. Sad ćemo malo tu da pogledamo.
Rekao bih da čujem negde divlje svinje. Ništa za sada zanimljivo. Aha. Ovo kopamo. Samo da nađemo poziciju za kopanje. Ja, tu je neko gvozdje kako vidim. Pa, nešto smo izbacili, moguće ako je plitko, ovako je jeste, da je od golubova opet. Ne, nije golub, nego pogledajte šta je našo. Koliko zrna sača. Evo vidite. To. Ovdje nam baca neko gvozdje. Neko gvozdje, ali teren se malo menja. Ako bude nešto gvozdje, da, da. Opet imamo dobar signal. Evo ga. Otvaramo. Pomerio se. Ej, žica. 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 Mislim da imam društvo u blizini. Mora da budemo oprezni.
od drveća uvijek rado proverim. Dočeka. Možeš da se dočekaš. Opa. To je to. Koliko popamo boljeg puta, dosta je za danas ekstremnog, nismo u formi baš toliko. Ništa. Opet olovo, ali tako je kako je, danas je dan za istraživanje, nije sve tako lako. Gubimo sunce polako. Sad je vreme da negde stanemo i da jedemo. Loše.
neke gore, tu gore ima neki panj, sam vidio. Tu ćemo malo da stanemo. Pojedemo sendvič. Popijem vodu. Stvari malo sok, kofein. Je bitno pre zalaska sunca. Jer će onda da počne da pada i temperatura i onaj sad. Opa. Dosta niska. Za sada nemamo nikakve nalaze. Čisto istraživanje terena. Opa. To sitno izgleda baš. Ništa. Pucka. Ništa. Evo, tu ćemo da sednemo. Varanica. Thank you.
Gde si pošao? Gde si pošao, nesreću? Folija. Ali, bitno je da se nađe, a ne da misli da je pobegla. Opet. Ju. Ovo je ovde groblje. Groblje golubova bilo. Danas sam navato ovih ovih za kolekciju, ne daj Bože. Mislim da je loše, ali dobro. Tu je nešto. Sad me živo interesuje se. Evo ga. Cigar. Nije bio signal, ali kopa se. Nevjerojatno. Au.
Pa šta je ovo dan? Ovoliko ih nisam našao u karijeri. Jako mi fali onaj nož. A šta je tu je? Ovo je strelica, jeste, da, da, strela, vrh strele, jeste. Thank you.
Ti si pošao. Naravno. Saçma. Aa, niye saçma? Gdje je prsten? Da, da. Imamo gdje je prsten. Jeste. Polomljen prst. I to srebrni. Srebrni prsten. Vidjet ćemo.